Evo ovako, ovo je aparat za espresso kafu. Ima specifične šrafove za odvrtanje. Znači, deluju. Evo, pogledajte. I da bi ih odvrnuli, ja sam isto na internetu pogledao jedan video zapis koji mi je dao rešenje. Znači, uzme se jedan šraf i burgija trojka. Znači, stavi se šraf na stegu, zategne se i burgijom trojkom se izbuši vrh šrafa. Samo sad, znači, vrh šrafa, evo ga, napravi se taj malo ovalni, burgijom se malo ide levo desno da bi se napravio ovaj kao poput glave i na kraju eto rešenja za odvrtanje tog šrafića. Sad nastavljamo dalje, imamo još dole. Evo ih, tu i to je to.